Sole, moramo vratiti osmeh, nema drugo. Nema šta, ja sam sad i s momcima malo i razgovarao i jeste težak poraz i za nas. Čuo sam te, malo si podviklo. Da. Pa... Intonacije su bile različite. Znaju, oni svesni su oni toga. Svesni su oni toga. I njih boli taj poraz. I evo, vidim, Đuka mi je bolestan. Pa... Ovaj ne može trenira dva dana, ne može se poravi, ja isto dva dana sam spavao. Nema šta, ali to je bitno, jer znači da nam je stalo. Tako je. Znači da nam je stalo. Znači da volimo, znači da ginemo. Znači da ćemo u subotu biti pravi. Ćemo u subotu biti pravi. Ovo su utakmice koje se gube jednom u karijeri. Ja se ježim, ali desilo izvini, ali evo ježim se. Desilo se, to je košarka. Zato je volimo, zato je ljudi gledaju. Tako je. Da mi neko nikad ponudio opkladu, kladio bi se dobio. Dok posljednja sirena se naznači, tako je. Ne zna se pobjedu. Što kaže, ok, u Lazarevcu nam se malo posrećilo, tu neku sreću smo i zaslužili, u Kragujevcu možda nismo, bili smo bolji, svih 40 minuta smo bili bolji, ali imali smo nekih ozbiljnih propusta u odbrani u posljednjoj četvrtini i taj ofanzivni skok, to je voljni moment, zato smo izgubili. Zato što nemoguće, čim neko ima 20 ofanzivnih skokova, znači da je više želeo pobedu od nas, a to nama ne smije se dešava. Vrlo prosto. Da, pravimo da se mi okrenemo Tamiš. Da, ta utakmica je iza nas i ja već od večera smo krenuli se pripremamo za Tamiš, vrlo, vrlo neugodan protivnik. Već dugo godina u KLS-u i maltene stalni učesnik Super lige. Trener Jovičić je već dugo u klubu, zna se sistem i jedna vrlo, vrlo neugodna ekipa. Sa 3-4 vrlo odlična, dobra pojedinca, iskusna igrača. Sad su počeli sa stranim playmakerom, tako da ozbiljan posao nas čeka u subotu. Ali ja opet ponavljam, ja stvarno verujem u moje momke i mislim da, pogotovo ovaj drugi deo, da dobro igramo, da dobro izgledamo na terenu. Sad neki nesretan splet okolnosti nas košta ove pobede, možda bi, što kaže, ne možda, nego lakše bi nam bilo, ali nema šta, stvarno smo sad već to, evo, i obavili sastanke i arhivirali i samo nam je Tamiš u glavi. Legendarni Joca ima samo obavezu da masira. Ba, ne, drugi samo to, svašta. Nema. Kako ne? Svi drugi zdravi, jel tako? Jesu zdravi? Svi su zdravi. Svi zdravi. Nema šta. Eto, to je dobra informacija. Svi su spremni. Jesu. Ali vidim da ono što sam video, gledao sam sigurno više od pola sata. Grizu, urade, slušaju te, nerviraju se pa tu. Ja kažem, pa naravno, to ne može dobar trening da se ne vrati. Ne može dobar trening da se ne vrati. Stvarno smo u ovom drugom delu izvojili neke bitne pobede i naporno, zaboravljaju ljudi, znaš. Tri utakmice u 7 dana, tako je. To ne može ni Evroliga da iznesi. To ni roster Evrolige ne može da iznesi. Evo Zvezda kako pada tako u drugom polovremenu. Ja ću podsjetiti, to je bilo ponedeljak, četvrtak, nedelja. Tako je. Nismo mi roster za taj ritam. A pritom u sve tri utakmice smo bili ili pobedili ili bili u egalu i bili tu i dobro igrali i nismo padali ni fizički, tako da nema šta, idemo dalje i dobijamo u subotu. Naravno. Ajde, neka se sreće. Hvala vam.